herojima u detinjstvu su zbilje bili junaci srpskih narodnih pesama. Zato što sam ja zbilje odrasla u srpske narodne pesme, znači. I otac mi je čitao, a onda kad sam ja naučila da čitam, onda sam i ja čitala te narodne pesme moje tetka Julki. Ona mi je u stvari bila baba tetka. I tako čitajući sve to, ja sam vremenom ceo stari ciklus naučila na pamet. I svi ti heroji su zbilja bili heroji mog detinjstva. Heroj moje mladosti, mislim da mogu da kažem da je Borislav Pekić bio baš onako najviši heroj moje mladosti. Prvo zato što su literarni junaci imali na mene, jasno je iz početka priče, veliki uticaj. A onda kad sam otkrila Pekića, a to je recimo bilo u prvom ili drugom gimnazije, i kad sam pročitala njegove biblijske priče, to je za mene bilo jedno okretanje sveta iz drugog ugla. Posle toga je sledila njegova velika karijera, sledili su njegovi veliki romani, ja sam ih sve čitala i iščitavala nanovo, i Borislav Pekić je u stvari u najonom elementarnijem smislu intelektualno i svakojako obeležio moju mladost. Pa u suštini je isto što je uvek bila. Znate ono, da postoji junaštvo i postoji čojstvo. A ti ljudi koje možemo da kažemo da su, da ih odlikuje i čojstvo i junaštvo, ali prvo čojstvo, a onda junaštvo, su heroji. I to je oduvek tako bilo, ja mislim. Da. Pa eto, recimo, kad sam vam rekla za Borislava Pekića, to je moja lična tuga, velika tuga što ga nisam upoznala, a mogla sam. Dakle, Borislav Pekić nije bio samo heroj moje mladosti, bio je osoba u koju sam duboko verovala, kojoj sam duboko verovala i kojoj sam se beskrajno divila. I još sada se divim, celog svog života. A novinar sam postala sa 20 i nešto i bila novinar u ono vreme kad je on bio živ, dok je živeo u Beogradu. I bilo je više prilika kad su mi ljudi rekli, hajde idemo, ne znam, on je tada recimo sedeo u kafani Atelija 212 ili se znalo da negde sedi, ajde upoznaću te, znaju koliko mi znači taj čovek, upoznaću te. Nikad nisam imala obraza, nikad nisam imala snage dovoljno, ko sam ja da razgovaram lično. Tako da eto, mogla sam da upoznam Borislava Pekića, nisam. Sada u ovim ozbiljnim godinama, recimo, znam da bih još jednog čoveka volela da upoznam, a to je Dobrica Ćosić, opet iz tog kruga pisaca. Možda ću imati hrabrost i njega da upoznam. Pa ću onda jednog svog heroja znati lično. Pa kažem isto kao što je to od uvek bilo, znači, pazite, čoveka i etos čoveka definiše, ako hoćete, ako ste vernik, definiše 10 Božjih zapovesti, ako niste vernik, definiše kategorički imperativ. I to je početak i kraj. Znači, zbilja je to početak i kraj. Znači, čovek ne sme da čini drugome ono što ne bi da drugi učini njemu, i čovek mora da bude čovek. Tako da, to je negde za mene, eto, sve je rečeno. Znači, takvi heroji moraju da budu i današnji, takvi su bili neki davni, takvi će da budu budući. Pa, svakako da nisu. Ali postoji izuzeci od pravila. I meni je veliko zadovoljstvo što mogu da kažem da je novina u kojoj radim, znači Blic žena, da je izuzetak od pravila. Znači, mi se zbilja trudimo da izvlačimo na površinu priče o ženama, pre svega o ženama, koje zaslužuju da ih nazoveš herojima. Većina medija je preplavljena jeftinim, žutim, većina medija živi od toga i to je okej, mislim, moraš da živiš od nečega, znači, i mi prodajemo robu koja se traži, znači, pa sad, neko prodaje malo više etike, drugi malo manje, neko se više trudi, drugi manje,
I u toj poplavi i u tom takvoj situaciji su mediji, smo mi novinari i izgubili mnogo. Znači, definitivno mi više nismo osobe kojima se veruje kao pre 10 ili 20 godina, baš zato što smo takvi kakvi smo i što proizvodimo to što proizvodimo, gledano u globalu, gledano na nivou Srbije, na nivou svih medija, i štampanih i elektronskih. Pa sad, mislim, tako nam je, kako nam je, takvi će da budu i rezultati i posledice. Pa ne znam kako postati i ostati heroj. Valjda svako u životu, u nekom trenutku, dobije tu šansu. Zato što ne mora svako da bude veliki heroj. Može da bude mali heroj. Heroj po meri svoje porodice, heroj po meri svog malog života, svog komšiluka. I onda je to sada samo da li će imati i snage da to uradi, pa onda će možda i postati, znači. Ili ajde da kažem ovako, mislim da svako živo biće koje živi, koje živi život takav da poštuje, znači, da poštuje svoj obraz i da poštuje ljude oko sebe, da je u nekom trenutku u životu bio heroj. Sigurno je bio heroj. Eto. Ja mislim da su roditelji po definiciji heroji svoje dece. Znači, koliko će dugo biti heroji svoje dece, to je sad već jedno drugo komplikovano pitanje, ali negde je prirodno da budeš heroj svoje dece. Znači, makar kada imaju 3 godine, 4 godine. Ko bi drugi bio? Znači, ti si imanacija sveta, Boga, svega oko njih. Mislim, kako im ne bi bio i heroj? Naravno, vremenom se ti heroji gaze, zato što je to druga vrsta odnosa i mora da se poništi ono u što veruješ, da bi počeo da veruješ u sebe. Ali da, mislim da je svako od nas koji je rodio dete, tom detetu u nekom trenutku i u nekom trajanju bio heroj. Pa mislim, svakom vremenu su potrebni heroji. Potrebni su da bismo mogli da se pogledamo i da se ogledamo i da se ugledamo. Znači, ako nemaš u koga da se ugledaš, onda je to tužna zemlja. Ako kad pogledaš u ogledalo, ne vidiš bar deo lepe slike o društvu i o sebi, onda je to takođe strašan život. Potrebni su heroji svakom dobu i svako doba ih rađa i svako doba ih stvara. I čak i mi, evo, mislim, takvi kakvi smo, svakog dana u tim našim novinama, u nekim od tih naših novinama, možemo da sretnemo priču o nekome koji jeste heroj tog dana, te nedelje. Da, potrebni su. Na dobrom ste mestu. Na dobrom ste mestu i možete samo da budete bogatiji posle nekog vremena koje ćete provesti na ovom sajtu.